U stvari, jesam. Gitara! Za mene, ali... Ja ne znam da sviram. Budi tih. Daleka smo, sveta dva, ti mi svaki ulepšaš dan i sigurna sam sada ja da savršeni mi smo par preko dugog puta do trnovitog. Sve je vredno zbog osmeha tvog i neće nas razdvojiti u srcu mom u kom si ti i ceo svet da bude protiv tog. Ti bit ćeš pesma srca mog. Wow, prosto je... Wow! Sviđa ti se? Budi iskren sad. Ovo je najbolji poklon koji si mogla da mi daš. Doba se menjaju, za tebe uvek biću tu. Kišni dan i tada tvoja san. I na dugom putu tom trnovitom ti si jedini od svih u srcu mom. I ne misli da kriva sam u tebe što sam se zaljubila.